Ljudi, slušajte me sad dobro ovako, moram vam što prije ovo da objasnim. Znači, Impe me čeka, mi treba već da započnemo snimanje novog videa. Ukratko, sve što on nacrta, ja moram da napravim. Ali na koji ću princip da idem, mislim, po kojem principu? E pa, pogledajte ovu sekeru. Ja ću bukvalno sa ovom sekerom da čitrim. Na početku, ja blagi veze nemam šta će on da crta, ali ja kad skontam šta on crta, ja ću na brzinu, znači da uzmem to nešto što je on nacrto, ubacit ću na server i pastovat ću uz pomoć ove sekere da on ni ne skonta. Poželite mi sreću i iskreno se nadam da će ovo da upali. I logično, ostavite like. Halo, Picasso! Picasso, jesi spreman da me reci, jesi spreman? Spreman, pa vidiš me, pa samo mi ona kapa. Ljudi, dobrodošli svi u novi video, danas šta radimo, znači dobro me sad slušajte. Sve što Impe nacrta, ja moram da napravim. Znači, u principu, Impe je Picasso, a ja sam građevinac, molim. Šta sam osmislio, mogu li odmah da krenu? Možeš, buraz, odmah. Ljudi, lajkujte video, stan. Koliko ćemo lajkova na ovom video, da reci? Za ovaj moj crtež 7567. Buraz, misliš da nije puno, a? Pa kako? Dobro, lajkujte video, ljudi moji, popravite taj like button, konačno, lupte subscribe, palite zvonce, a ti možeš polako da krenješ, šta je? Imam vremena. Imaš koliko hoćeš, Buraz, vjeruj mi, koliko hoćeš, ali pa sad ovu, vidi što je sjeo, slušaj, majmune, ej. Dobro me slušaj, Buraz. Znači, ti u momentu dok crtaš, ja smijem da gledam, ali ja kad budem gradio, ti ne smiješ da gledam. Znači, moraš se iznenaditi. No, problemo. Razumiješ? Eto, dobro, ljudi moji, ovo je perfektno. E sad, znači, ajde da vidimo otprilike, ja se nadam da ću pogoditi. Znači, Impe, iskren da ti budem. Znači, dobro me slušaj šta ću ti reći. Meni bi najviše odgovaralo kad bi ja odmah znao šta ti crtaš. Ali dobro. Dobro, ne vezi. Znači, dok ja pogodim, mislim, ovo, ljudi moji, nadam se da ću kontat sve. Ajmo. Šta je ovo? Znači, nebo, trava. Dobro. Jo, ljudi moji, braćo moja, šta će ovo biti? Idemo, ovo će biti. Vjerujte mi, znači, ovo ima da bude perfektno. Samo da skontam šta bi dalo crta. Halo, nije valjda samo trava i nebo. Halo, e! Jaha, nisam se umijel. Impe! Reci. E, Buraz, pa šta radiš ti to? Šta praviš? Evo, crtam nešto, pa ne znam. Pa, Buraz. Valjda će mi ići ovo, razumiješ? Valjda će ti ići, ajde, dobro, polako. Već vidimo ovdje neke, pa čekaj, da uzmem Spyglass, ljudi. Možda je to još bolje. Znači, evo ga, Impe, sa Spyglassom sam tu, Buraz. Da vidi, Impe, halo, izvini, ja kliknu slučajno na sliku. A, nije to. A, nije ništa. E, dobro, pa vidiš onda mogu da gledam izbliza ovako. Ajde da vidimo, stvaraj ti! Ako ti možda bi mogo. Pa evo, čekaj, ne očitavam se, stan. Dobro, sad jest, ajde opet. Ne očitavam, to je problem. Nema veze. Buraz, jel to jezik, Impe? Nije jezik. Nije jezik. De reci, šta smiješ, šta su usta, jel neka? Nisu ni usta. Pa šta smiješ, majmene jedan? Pa eto. Dobro, polako, ljudi moji. Ajde, ja se nadam da će ovo biti kako treba. Naočare neke, Impe, 100% Buraz. A nije bila naočare, šta ti? Nisu naočare. A-a. Ljudi, ba šta može biti, braćo moj, ovo, šta može, brzo, kogod pogodi dole u komentarima, bez čitovanja, dobija srce na komentar. Joj, meni je dosadno već, ali ne veze, šta je tu, ljudi. Moramo gledat, znači, polako. E, iskren da ti budem i zanimljivo je ovo, brate. Pa prezanimljivo, ali znaš koliko je mene ovo zeznuto, brate. Buraz, znaš na ovo meni, i ja kliknuo sam opet slučajno, znači ovo je trenutno, Buraz, znači trava sa naočarima. Trava sa naočarima? Pa ja bukvalno ono, razumijem. Tašti naočare na travi, eto. Dobro sam se izrazio. Jao, imam problem jedan. Samo ne volja boja naočara. Šta je, kakav problem? Moram ovo pomjeriti sve za jedan desno. A? Da mi može stati, razumiješ? Pa što ti crtaš, oki bolan, pa pa će... Pa polako, samo gledaj, samo posmatraj. Dobro, evo gledam, posmatram. E, čekaj, pa ja sam budala. Pa nećeš ti meni go... Halo, čekaj, vi mene budali. Samo sekund, ljudi moji. Ajmo ovako. E, Impe! Što bila nisi uzao ovu stolcu pa si ovdje crtaš, a ne tu na... Evo, da ustani da postavim stolcu. Neka, 1, 2, 3, 4, 5, nek dobro mi je ne, ajde, se, ajde, čekaj, evo. Evo, sjedi Buraz, jel mora možda bliže biti? Joj se... Milina. A? Milina, brate. A ja, pa to ti ja govorim. Sad je Milina crtati. Slušaj, dok ti to radiš, ja ću malo bon milat ovo okolo. Znači, čisto kako bi ljepše i bolje izgledalo. Sad je već okej, sad je ovo već okej. Odmah bolje, aha, šta je okej? Pa šta ti uradio, nisi ništa uradio?
Ma, malo nešto. Šta bolam malo, ne, bukvalno nisi ništa. Dodo, ovo sa strana, aha, aha. Čekaj, čekaj, čekaj. 4, tako, tako. Gde mi reci, možda li neki hint, Boraz, je li ovo poznato, a? Jest. Poznato? Ja, jako, jako poznato. Jako, jako poznato. Ja, jako poznato. Ljudi moji, šta li ovo može da bude, znači nek men neko objasni. Čekaj, čekaj, čekaj. Koja ima životinja u Minecraftu, životinja? Životinja. Da to nije roza ovca, Boraz. Ti si životinja, bre. Kakva roza ovca, sam ti gledaš u utiba. Pa dajem neki hint, Boraz. Daj nešto, molim te reci. Rozo, rozo. Pa vidim i ja majmune jedan, vidim sad. Pred, au, mislim vidim, vidim po nogama dole, ljudi moji. Ovo smo valjda noge, ili soč. Čekaj. Ček. Ne, ovo dole su noge. Šta li ovo može biti, Boraz? Ja vjerujem da je možda neko već i pogodio. Možda je neko pogodio. Boraz, predstavljaj. 2, 3, 4, 1, 2. Gdje mi reci, jel iz Minecrafta? Nije iz Minecrafta. Gdje mi reci, da li je... Nekog crtanog filma. Iz nekog crtanog filma. Aha. O, ubrate, moj blokada mozga. Gotovo, ende. Znaš što sam mislio? Da je možda rekao neki brawler tipa iz Brawl Starsa. E, tu bi bio već mali problem, ljudi moji, ako me razumijete. Dobro. Tako. Da, opet ga skonto. Lagano. Šta tako? Šta je ovo, brat? Dobro je to, stop je to. Dobro. Onda šta ćemo, ajmo ovako. Šta je ovo, rok? Čekaj, ovako. Šta bi ovo moglo biti, ljudi moji? Šta si to uradio, brat, nešto si... Šta sam uradio? I ja mislim da znam, hoće sad ovo sa ovim. Sam da vidim. Sa ovim ovamo. Aj, molim te. Ako se sastavi, ljudi moji, znam. Jesi to pogodio? Stan. Crtani film, jel? Ja. Da nije slučajno! Jes, to je to. Ovo je šta? Patrik iz Pužba Boba. To ljudi! To braćo moje! Doktorizam! Buraz, ovo te je prodalo, ništa. Ma lagano. E, sad slušaj, ja moram uzeti stolcu, ovako, dobro. I ništa, ja čekam, samo dok ti ovo završiš, jel može? Može, ja šta ne gledam, ajde. Kako dobro izgleda. Ma polako, znaš šta, nešto konta mi. Uzi možda malo odspavat ovdje, Boraz, iskreno. Aha, odspavat. Znači ovako odpava. Malo ljudi moji, sad ćemo malo odspavat. Bitno je da ja znam sad šta pravim, pa da bro. I dobro, nisam baš tako kako treba, ali nema veze, nuski riki. Evo sad ćemo probat ovako. Ma dobro, braću mojem YouTube-u sam se ponovo na Discordu, Impe konta da ja spavam, ali šta sam ja uradio umeđu vremenu, bukvalno sam pronašao Patrik građevinu Schematics, znači sam uzeo od Patrika i ostala mi je samo jedna stvar, ubacio sam na server, ali moram da reloadam server, tako da on će vjerovatno da posumnja i kontam da će možda nešto da kaže, idimo reload i šutim sad, znači, dobro, nije zabolo, obično zna da zabode, tako da kontam da je sve u redu, nije ništa skonto. Alo, to je najbitnije, čekaj. Jo, Impe, jesam se naspavao, Boraz, jesi ti to završio, Demec, alo? Evo, još malo. Pa šta još malo, majmune, jedan, pa šta si ti napravio za ovo vremen? Šta sam napravio? Izgleda da tebi usta dosta oduzela vremena, brate mu. E, mislim, dobro izgleda. Dobro izgleda, a sad šort pravi. Aha. Ja malo šorc razumiješ. Dobro, nisam ja skonto dok nisam prišao Rocky ko zelena trava, zelen šorc. Ali dobro, ovdje je mala neka, malo drugačija nijansa, jel de? Između travi i šorca. Ovo sad moram ofarbat. Pa znaš, takve mu pantalone, znaš da za njegove pantalone. Sve jasno, Buraz, sve jasno, znači sam ti polako. I ja, te me reci... Vidi, iskreno, ja tebi mogu preporužati, to već ideš grad, ako već znaš šta im pravi. Misliš, ali Buraz, moram uzeti gotov crtež, ovo ono, razumiješ. Neće meni dugo treba, pa da znam od prilike, brate, iz ruke ono da pravim, razumiješ. Aj, dobro. Mislim, neće to baš sad biti identično, ali to je to, Patrika, bitno je da napravim Patrika. Dobro, evo ja sam skoro pa i završio, pa ti onda gledaj. Može, nema problema, ljudi moji, znači sam polako. Ma, znaš šta, Impe, možda si ti u pravu. Uzet ću ovaj crtež što ti dosta nacrto i odo ja ovamo, a ti tu... Ne, pa uzeo sam ovako, majmu ne jedan. Ništa, jazda nije gotov to postotno. Aj ti to ofarbaj, pa šta ti imaš samo ofarbat, to je to. Oj, što ti dobro u ruci izgleda, drugo. Pa Impe, vidi ovo. Ti kad crtaš, a ja kad sam blizu i kad držim... Učitava se, jel? Ja, očitava se, Buraz. E sad,
Dobro, znači ništa, lagano burad, sam da ja od prilike, znači ljudi moji, vjerujte mi, laganini ima ovo da napravim. Znači da vidimo ovako, šta im treba, konkret, jel tako? Ma dobro, od konkreta ću ga praviti, znači mislim da je to najbolje, ljudi moji. Braćo, znači mutan sam, znači pasta sad ovo, bukvalno moram da ukucam sljedeće. Znači, još ovako, bukvalno samo pastujem i gotovo. Čekaj, ne valja, uzmi sjekiru, Šone. Bravo. Šone, ja sam ovo skoro završio, brate. Bravo. Samo alo. Sekund. E, sad će malo da se ovdje desi nešto što možda i ne treba. Gdje ovdje konje? Evo ga, ljudi. Evo ga, braćo moje. E, burazi. Alo. E, pa ja te zovem ti. Šta ti je bolan? Ništa, brate. Evo, gradim, brate. Nisam te čuo. Izgleda nešto da Discord baguje. Ljudi, jeste ga vi čuli? Evo, ja sam skoro, pa... Roki, ja sam master. Ja sam doktor. Crtaš li ti to još, jel? Ma crtam, šute, ali evo, gotov sam. E, čekaj, ostan tu, buraz. Slušaj, ti ne smiješ gledat, razumije? Znači, ti moraš ostati tu. Ovo nije problem, ali evo, jel ću opet ovaj crteš? Učitalo, morao sam opet da uzmem, razumije? Slušaj. Gledal sam ga nacrtu. Dobro, ovo izgleda, ljudi. Samo da ja možda probam ovo da uradim. Samo sekund. Joj, buraz, bit će ovdje problem, Impe. Biće ova usta teško nacrtat, Roki, ali probat ćemo, ljudi, probat ćemo nešto. Dobro, dobro, znam ti to lako. Napraviti, ja moram praviti i crtat. Dobro, ovako ćemo. I onda ćemo ovdje, sam da vidim, jel to od prilike. Mo da, može ovdje, ljudi, realno, ma da. Joj, boraz, ima da se iznenadiš, ja sam već više od 90% završio. Čuj? Da. Ma lagano, brate, napravi. Lagano, ali dobro, mislim, šalim se. Nije to lipo lagano. Ej, našao sam malo bolju boju za pantalone. Dobro, ovako, ljudi moji. E, sad treba mi, znači, red. Red. Šta bolam bolju boju za pantalone? Ništa, ne diraj. To je ova boja ljepša. Red, konkret. Mogla da vidim šta? Ne možeš, burad, nisam još napravio budoju, ti normalno. Pa znaš šta ti je napravio volkog patika. Brate, dobro. Ovo je ekstra, može ovo je super, šta sam ja ne može ovo, čekajte, sam sekund. Pa ja sam profesionalac. Šta si ti profesionalac? Buraz. Pa, ogroman profesionalac. Vjeruj meni, brate, ovo ima da bude perfektno, sam da ja završim. Dobar. Kako, ovdje moramo ovako. Pa recite šta Impe radi. Šta radi? Kako sam majstor. I, ali jes dobro nacrto, iskreno, brate. Jes dobro nacrto. E, sad ćemo da uzmemo blok kvarca. Ovo ćemo da postavimo i da vidimo jel to jel se dobro uklopilo. Pa dobro, pa malo i ovdje na crte još su Impe utao nakrivo, jel tako? Pa nisu, gdje su nakrivo? Jesu nakrivo, Roki. Nisu. Ljudi moji, vidite, znači ja sad ovo zapravo trebao još da proširim ovamo. Dobro, ovo ćemo ovako, ma moram sve ovako da proširim još malo, što jest. Joj, brate moj. Ovo je to, ma idealno, više ništa ne moram. Možda sam realno mogao i malo još veća usta. Samo da sam imao malo veći gore papir, da malo više, veću plan. Jo, dobro, ma buraz, vjerujem, slušaj Impe, hoćeš ocjenu, od 1 do 10. Znači, od 1 do 10, evo, kod tebi ide devetka. Devetka, pa što ne deset? Pa zato što se ne vidi gore ovaj špic, ali ja ću da... Pa što ću ja kad nema plata toliko? Ja ću da napravim taj špic ovdje, jel može? Eto. Pa napravi, nema veze. Eto, pošteno, ljudi moji, znači ja sam napravio iskreno i usta se dobro uklopila, ja barem mislim. Nisu baš u centru, ali dobro je to. Čekaj, možda samo malo ovaj zub da pomjerim. Znači ovdje je zub od prilike, samo sekund. Da vidimo, pa da, točno je tu zub, ljudi moji, to je to. Dobro je suklo. Kakvim ti zubima govoriš? Ima ovaj jedan zub ovdje što si gore napravio, razumije, znači to je to, Roki. Gdje su usta majmune jedan kakav zub? Aha. Ja budali čovjeka nacrto, ne zna ni šta je nacrto, ljudi moji. Slušaj Impe, ja sam gotov za jedno 4 sekundi. Jel pošteno? Kako ti je, pa kad ga prije napravim, Boga, pa duže ga ja crtu nek što ga ti pravi. A, brate, ovo čuj, duže, kako ba duže, nije duže, buraz. Čekaj, samo moram ovdje, ljudi moji, ovu barem da dodam. Znači, vjerujem, halu, ova ima da bude kao u travi, razumiješ? Halo, ja u travi bi trebao, mislim trebao bi u travi da bude, ali izgleda da je nešto sad trenutno zabolo, ljudi moji, ne znam šta se deša, jel tebi server zabolo? Halo? Nije, brate, radi ovo nekako treba. Čekaj, meni ništa ne radi, evo ga, proradio. Sad ti bila ne radi, isti da. Ne znam, buraz, vidi ovo sad, evo ga. Molim, nije mjesto, ljudi moji, čekajte, sam ja bone meal, pa to je to. Zašto neće da mi bone meal ovu travim?
gledaj. Halo, bo, čuješ? Ne znam što, nit me zanima, pa ne zanima me stvarno, ajde više završi, druže, pa ne znam što čekaš. Pa halo, sad ti govoriš šta treba toliko vremena, ništa ljudi, ovo je problem neki u najavi. Vidite, ovdje ovamo ne mogu. Eto, neki problem, a ja, to je to, tako. Vrate, ozbiljno je problem, brate. Tako je to, nema veze, neka problema, pa stovo ljudi, evo ovamo mogu, ovdje ne mogu, možda je upravo radio, ne znam šta je u pitanju, ali ne veze. Ništa impe, buraz, slušaj, tu, eto me, po tebe dolazim po tebe da vidim, a ti još trtaš? Ne, ja to onako bez, gledaj kako izgleda. A, iskreno, malo dobro izgleda, slijedio, sad, sad bolje izgleda. To je to, dođu vam da vidiš šta sam napravio, brate. Je spreman, dem rec. Halo? Ja, mogu da... Evo, pazi ovu, buraz. Gdje reci, jel valja? Ha? Šta je, buraz, potrudio, brat? Šta ti je, smiješ se, halo? Majko, moja, halo? Šta je? Što je, Patrik, brat? Patrik, malo mu usta, malo smo... Sad, ovako, kad sam došao baš iz ove perspektive, usta sam oplo, pa dobro, jesti, ali ne, što je... Jesu usta herlavo, ali ja imam šesti, ovdje sam usta pravio. Ko, pa, pa, da, kako znaš ti sad? Pa, kak ne, mislim, ne znam, znam, nemam pojma. Ljudi, real, vidi impe, previše je očigledno, pa previše je očigledno, brad, gledaj koliki Patrik, trebala mi godina dana da napravim ovu Patrik. Ne, molim vas, pogledajte ovaj stadion, to sam ja pravio, pogledajte ovaj stadion, pogledajte ko je to pravio. Ovaj, ovam, prolazi, jo. Pogledajte ko je to pravio. A oko ovog sam se ljudi stvarno potrudio, neće da prizna, a ovdje sam morao... Oko Patrika, jel? Malo manje, brad. U stvari, malo, ej. Ovdje si usta pravio. Pa ja, barem nešto, a vidi, i ovamo sam na stadionu napisao, dođi vam da vidim. Buraz, ovdje na stadionu piše 5-0, ne 3, ovamo, razumijem, znači tu je sve. Igrače sam dodao, braćo, ja se potrudio i on prigovara. Gledaj, jel dobar Patrik? Ha? Pa dobar je on. Nema šta, on je brutalan. Da. Da. E, Pantoles, pogriješio, nisu ljubičaste, razumiješ, nego su... Šta bola? Pa, ajde, buraz, to si ti posle promijenio. Nisam to promijenio. Ne, vesel, šuti, ne, šta je tu je, Roki? Šta je tu je, malo je sad bolje. Dobro je, ocena za Patrika 10. Hvala, buraz. Ali ne za tebe, nego za onom koga je pravio. Ej, jesi skonto u momentu da je server zabuo možda? Nisam. Ja sam morao da reloadujem server, brat. I pazi ovo, dolazim ovdje da ga sponam i bukvalno ono kucam kusta crta paste i on tam rekao šta je ovo izgleda ne radi. Rekao ne radi, ali buraz kad sam vidio zapravo koliki je Patrik. A bojiš ti koliko je u konjine, da vidio odavde što ne, sreća pa server nije pukao. Gledaj, ništa se ne vidi. Pa to je bomba, buraz, ja još ti ovdje sjedio. Ma ne, iskreno, kad je se sponovo tek. Kad sam ga pestovo, ja sam mislio, rekao, gotovo, vidio mu je glavu, ali šutim, razumijem. Da. Ništa ljudi, to je to što se tiče ovog videa, ja se nadam iskreno da ste vi uživali. Ono, realno, dobro se ti potrudio, ja još bolje. Dođi. Šta je? Dođi odavde vidi kako izgleda, iskreno, evo odavde. Imam trtež u ruci. Ne, odavde ovako, da vidim, gledaj. Ne, odavde, perfektno. Gledaj, molim. Ništa ljudi, posjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo.